I pošto vidite i sami da januar i februar su dosta značajni meseci za Srpsku radikalnu stranku, samo da upotpunim ovu hronologiju, ovaj kalendar. 12. februar, Sveta tri jerarha, slava Srpske radikalne stranke, a ove godine, 19. februara, održat ćemo veliki naučni skup u Sava centru, posvećen osam godina tamnice Vojislava Šešelja u Haškom tribunalu. Tako da sve ove aktivnosti u januaru i februaru su pre svega u funkciji obeležavanja ovih datuma. Naravno, najvažniji datum sada će biti taj 19. februar kada planiramo taj veliki naučni skup na kome ćemo da jednostavno osvetlimo šta se desilo za tih osam godina, šta se to dešavalo za tih osam godina od kada je Vojislav Šešelj u Haškom tribunalu. Samo da podsjetim da smo mi svake godine kao Komitet za odbranu Vojislava Šešelja i naravno Srpska radikalna stranka, pre svega organizovali naučne skupove na kojima smo tretirali različita pitanja, ali sva pitanja su vrlo važna za skoro sve postupke koji se vode u Haškom tribunalu, naročito sa osvrtom na ovaj postupak koji se vodi protiv Vojislava Šešelja. Očekujemo taj postupak pravilu 98 bis. Pretpostavljam da ste čuli, za 8. mart računa se da će tužilaštvo da iznese svoju argumentaciju zašto smatra da je tokom postupka dokazalo krivicu Vojislava Šešelja i tu odmah moram da kažem da se nalazi u velikom problemu. Obrazložena tvrdnja iz optužnice u predpretresnom podnevsku, rezime i svedočenja, očekivanih svedočenja svedoka i ono što su svedoci izjavili u sudnici mora da bude identično da bi se uopšte sud upustio u razmatranje da li postoji krivica. Eto, tu se već tužilaštvo nalazi pred nepremostivim problemom. Ako izuzmemo neurednost ovih dokumenata o kojima je Vojislav Šešelj na vreme upozoravao pretresno veće i ukoliko pogledamo rezime očekivanog svedočenja svedoka i uzmemo ono što je svedok rekao u sudnici i to stavimo u kontekst subjektivnih i objektivnih elemenata krivičnog dela, onda samo možemo da konstatujemo ovo što je javnost odavno primetila. Javnost laička to primećuje tako što kaže, a što drže tog čoveka više u Haškom tribunalu? Stručna javnost je odavno utvrdila da između ovih dokumenata i ovih radnji ne postoji jedinstvo i stvarno se postavlja pitanje da li je tužilaštvo uspelo nešto da dokaže od onih 9 tačaka optužbi. Javnost je svesna činjenice da se nikako ne sme izbeći, nikako ne može da se zaboravi i taj vansudski i vaninstitucionalni pristup ovom suđenju. I on je itekako prisutan. To su ovi pritisci, pretnje sa strane koji su usmereni i ka tužilaštvu i tužilaštvo je naravno eksponent tih zahteva, ali očigledno i prema sudskom veću. I to je prisutno. Verovatno će i to biti tema nečega što naravno treba da čuje javnost, ali treba da čuju i sudije. Samo da podsjetimo još neke detalje koji su u tom kontekstu nisu direktno vezani za ono što se dešavalo u sudnici, već je van sudnice, ali bitno utiče na ove procese u sudnici. Pa imate knjige ljudi koji su radili u Haškom tribunalu. Knjiga Carlo Del Ponte, knjiga Florence Hartmann. Imamo ove izveštaje Wikileaksa koji su objavljeni, gde su objavljeni autentični dokumenti američkog ministarstva spoljnih poslova, gde se jednostavno vidi da Haški tribunal nije prepušten sam sebi,
svetu prava, činjenica i dokaza, već sve što radi, radi pod prismotrom, kako spolja, tako i onom iznutra, da se očuva jedna priča o ovome što se dešavalo na teritoriji bivše Jugoslavije od 1991. godine. Imamo ove poslednje dve knjige gde je obradio sve sudske predmete u Haškom tribunalu. Samo da vas podsjetim. Znači, do detalja razradio sve aspekte. Znači, i članove statuta kojim su propisani zločini i sudsku praksu u pogledu udruženog zločinačkog poduhvata. Tako da, s pravom i mi i javnost očekujemo jednu povoljnu odluku po pravilu 98 bis, pogotovo što bez obzira na količinu materijala koji se nalazi u sudskom spisu, relevantnost tog materijala i dokaznu vrednost tog materijala tek treba sud da ceni. E sad malo kad se prisetimo, možemo da zaključimo koliko je tu materijala ubačeno samo radi reda, bez ikakve dokazne vrednosti, a toliko ima dokaza koji su apsolutno irelevantni za postupak. Ima tu dokumenata iz perioda koji nije obuhvaćen optužnicom, kako pre, tako i onaj period posle. Samo da podsjetim, optužnica se odnosi na sredinu 1991. do septembra 1993. godine. A da vam ne pričam koliko materijala ima koji uopšte ne dotiču taj vremenski opseg. Jednostavno, tužilaštvo je kipovalo neki materijal, računajući da prenosno, može da dođe do nekog razumnog zaključka. Mi očekujemo da je ostalo još razumno rasuđivanje kod ljudi i da tužilaštvo nije uspelo da dokaže ni jednu tačku optužbi protiv Vojislava Šešelja.